Dragi moji slušaoci, danas želim da podelim sa vama Božju poruku. Poruka koja je upućena svima nama. Ova poruka je za ljude slomljenog srca. Za one koje su bez nade, a ipak hodaju sa Bogom i prolaze kroz teška vremena. Svi mi imamo neke svoje ciljeve u našem životu. Neko se moli za svoj dom, neko se moli za dete, ipak se neko moli za zdravlje, možda se neko moli za bračnog partnera. I onda dolazimo do pitanja da li mi zaista možemo očekivati od Boga? Znak pitanja. Da li mu uopšte verujemo da on to može da učini? Ili se ipak dvoumimo u našem srcu? Koliko puta smo rekli dugo se molim Bogu, a on mi ne odgovara. I tada se pitamo da li Bog je možda zaboravio na mene. Da li ste se nekada osjećali odbačeno, kao da nikoga nema pored vas, da vas ohrabri ili uteši? Ali slušajte pažljivo. Iako vas svi ostave, Bog vas neće ostaviti. On je veran Bog. On ne odbacuje svoju decu. Njegova ljubav i milost traje do veka. A sada vas pitam, šta je sa Danilom? Zar niste pročitali šta je Bog učinio kroz Danila? Da ga je Gospod izbavio iz lavove jame. Car ga je bacio u jamu sa lavovima, ali sutradan je car došao misleći da je Danilo mrtav. Ali kada je otvorio jamu, Danilo je bio živ. On nije bio mrtav.
nego je bio živ. Šta je dovelo do njegovog života? Koji su to uzroci? Šta je Danilo učinio? Danilo je kleknuo i molio Boga. Zašto? Zato što je Danilo imao jaku veru i nadu u Gospoda našega Isusa Hrista. I zato, braćo i sestre moje, kada prolazite kroz teška vremena, imajte veru u Boga, ne gubite nadu, jer Gospod Bog čini veća čuda nego što mi to trenutno možda očekujemo od njega. Neka nas naš Gospod sačuva u sva vremena i neka naša vera bude sa njega.